štampu ovog jutra listamo sa narodnim poslanikom, političkim analitičarom Đorđem Vukadinovićem. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Evo, pre nego što počnemo sa listanjem štampe, u poslednje vreme na opozicionoj sceni nastalo je različitih i saveza, stranaka, pokreta i tako dalje, ali pored vašeg imena i dalje nekako stoji taj poslanik opozicije. Zašto za vas nije bilo mesto možda u nekoj od političkih organizacija? Pa, prvo možda bi i bilo, ali pitanje koliko se ja guram u to, pogotovo u ovoj fazi, mislim da mi je u ovom trenutku to poslanik opozicije i poslaničkog kluba, naravno, našeg, u Skupštini sasvim odgovara ta atribucija. Do daljnjeg, ako vidite sve to još u previranju, ja sam zaista od početka se zalagao, znaju to i vaši gledalci, koliko sam potrošio vremena pričajući o potrebi nekog šireg opozicionog ujedinjavanja, zbog toga sam bio i kritikovan, napadan, svašta sam prošao, sad evo nekako ta ideja pobeđuje, uslovno rečeno, ali pobeđuje ne zato što su moji argumenti došli nekako do ušiju mojih kolega iz opozicije, nego rekao bi pobeđuje zato što se približavaju izbori, pa sad se svi presabiraju i gledaju šta će i kako će preko onog Celzijusa. Znači, ja bih više voleo da je to možda i jeste, ajde da ne grešimo dušu, možda je to izrelost. A zašto vi niste uradili isto kao i vaša koleginica iz poslaničkog kluba Sanda Rašković Ivić i otišli kod Vuka Jeremića u stranku? Ja sam vrlo dobrim odnosima sa svojim Jeremićem, tu strancima gomila mojih ili mnoštvo mojih dobrih poznanika, prijatelja i tako dalje, ali ja moram priznati na osnovu ovog malo mog političkog iskustva, odnosno moje političko iskustvo je dosta veliko nego ovog neposredno političkog iskustva i parlamentarnog, da sam dosta skeptičan prema stranačkom udruživanju u Srbiji danas. Mislim da ono što smo gledali na kraju krajeva, ne samo insajderski, nego prosto i ovako s polja, poluzainteresovano i vi, gledalci, šta se dešavalo u DSS-u, DS-u, Dverima, raznim strankama, dakle, i sad opozicionim, to ne deluje baš previše kao veliki motiv za ulazak. S druge strane, postoji jasan motiv, ja mislim i potreba, imperativ, gotovo moralni imperativ da se uključi u kritici i priključi kritici i borbi protiv ovog režima. Ja mislim da ta obaveza postoji i onda sam ja negde tu našao ovde svoju ulogu. Naravno da mogu ili se priključiti nečem ili napraviti nešto. Pa razgovaram i to su ljudi sa kojima sam ja vrlo dobro, bilo je naravno da je bilo poziva, ali glupo je sada da sada pričam kao iz vama. Ja sam rekao neće. Ne, razgovarao sam sa mnogima. Verujem da su procenjuju mnogi kolege da bi dobro došao u nekoj priči. Ja hoću učestvati u toj opozicionoj priči, ali rekao bih u ovoj širokoj. Znači, u širokoj opozicionoj priči, u stranačke, suviše sam ja sada već, kako bih rekao, da li star ili suviše rok poznajem scenu da bi sada pravio neku partijsku karijeru. Ali kažem to, znači da su mi svi jednako daleki, neki su mi bliži, neki su mi dalji, sa mnogima sam vrlo dobar, i ovog saveza takođe, i podržavam udruživanje u tom pravcu, bez obzira što mi možda malo to previše, kako rekao, partokratski skupa deluje, a sad ne bih hteo da ličim na kolege iz DB, ali kad uđeš blizu tamo i gledaš izbliza, zaista to ne deluje previše privlačno. Navodno je Bizmark rekao da kad bi ljudi znali kako se prave zakoni i kobasice, mislim, onda bi bili zgroženi. Ja ne znam kako se prave kobasice, ali znam kako se prave koalicije, a i zakoni. Dobro, evo, pričat ćemo naravno još i o delovanju opozicije, da krenemo i od štampe na naslovnoj strani Blica. Šta će nam doneti novi Gazimestan? Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio odlazak na Kosovo 9. septembra. Blic sada pravi paralelu između govora Slobodana Miloševića na Gazimestanu davne 89. godine na Vidovdan sa onim što će na Kosovu tek reći predsednika Vučić. Kako vam deluje prvo ovo poređenje? Pa deluje mi neumesno, ali dobro, medijski legitimno, tako da atraktivno je, svi su uočili taj naslov, svi će pogledati makar naslovnu stranu ako ne i kupiti novine, tako da u tom smislu ne može se zameriti kolegama, jer preko da bi ovo trogu neki anti-Gazimestan, dakle, moglo bi se zvati kao neka vrsta anti-Gazimestana, a naravno da ni to neće biti, niti Vučić to želi. On stalno flertuje i to je možda zanimljivo kao ilustracija, kao model kako funkcioniše
vlast, odnosno Vučićev režim, da on stalno igra na nekoliko razboja istovremeno, ili na više žica, kako bih rekao, svira, i dodiruje taj sentiment staroradikalskih ili staro-espresovskih birača, postavljajući kontinuitet sa i Miloševićem i 90. godinama, taj kontinuitet postoji naravno i personalno i kadrovski, ali i na osnovu nekih tih simboličnih mesta, tih političkih toponima tipa Gazimestan, tipa, pa dobro, ali kada pominjemo već i taj govor Miloševića 89. godine, da li od tada, pa svakim danom nekako je to govora srpska strana imala sve nepovoljniji položaj od albanske? Apsolutno, najbolje su stajali u vreme tog govora, posle toga smo na različite načine se samo rušavale pozicije, to je posebna priča, ali sam samo hteo da završim sa jedne strane, dakle on to vrlo jasno uspostavlja i to sa svojim biračima preko tih nekih simboličnih, kažem, mesta, reči čarobnih, magičnih, kontinuitet sa onim Miloševićim vremenom, pa čak i onim starijim komunističkim, a sa druge strane se predstavlja jednom delu domaće javnosti i posebno prema spolja kao najveći reformator, modernista, videli ste savjetnika bivšeg predsjednika Tadića, juče, koji kaže da je on zapravo jedini naslednik Đinđićeve pragme, politike i tako dalje, i to se malo, pa se ta teza protura, dakle najveći reformista, veći Evropejac od svih ovih preostalih Evropejaca i tako dalje. Dakle, to je ta dvoznačnost koja očigledno on to vrlo dobro i ovaj kontrolu medija koju ima i veštinu neku političku koja verovatno tu stoji, dobro to pozicionira. Znači, jedno lice prema svojim biračima, to je to. Gazimestan, niko ne sme da zbije, niko više neće smeti napada Srbe, niko neće moći da proteruje Srbe. S druge strane, najveća moguća kooperativnost ispod nivoa koju su ti omraženi zli dosovci, jel tako, bili spremni da pokažu, uključujući tog, ne znam, Đinđića ili Tadića. I to za sve funkcioniše. Ali to je, kako rekao, funkcioniše na marketinškom planu, na planu biračkog tela. Pa to je najvažnije na planu biračkog tela, dakle kada se pogledaju... Sad je to pravo pitanje, da li je najvažnije? Jeste najvažnije očigledno za vlast, očigledno njega, za veći deo političke scene, ali nije najvažnije, ili očigledno ne bi trebalo da bude najvažnije, ja bih rekao, ovo je sa stanovišta uspešnosti. Dakle, čitava kosovska priča, kako je režim sada vodi, i bez obzira na te različite poruke, kažem, koje se šalju prema spolja i prema unutra, na kraju se svodi na to i ja sam se gotovo apsolutno siguran, a pritom trudim se da budem pravedan i koliko god mogu objektivan, dakle, svodi se na to da mi što bolje, odnosno vlast što bolje svom narodu, svojim građanima, a zapravo svojim biračima, pre svega, proda ono što su, odnosno da ih ubedi u ono što su oni odlučili ili spremni da učine. Dakle, nije cilj da napravimo što bolji sporazum. Nije cilj da, recimo, to vam kao kad prodajete, trgujete, ako vi pođete na pijaci ili da nekoj zbiljnijem biznisu i kažete, ova moja roba ništa ne valja, ističe je rok, mislim, samo što se nisu ucrljali, ne znam, te trešnje ili taj moj paradajs nije istrulio, ali evo, kupi ako hoćeš, daj ako hoćeš, šta da radim, znam da ništa ne valja. E, tako od prilike nastupa. Mi nemamo ništa na Kosovu, ni meta na Kosovu, sve što postignemo bit će uspeh. To kad kažeš sve što postignemo... Pa prvo, nije tačno, nemamo ništa. Dobro. Ali, zahvaljujući između ostalog ovoj vlasti... Dobro. Ne, nemamo, naravno, ono što smo imali u vreme tog Miloševićevog govora, pa i posle toga. Pa dobro, pogotovo posle 99. kada je potpisan Kumanovski sporazum. Ali, postoje, pa evo, sad 99. pa i 2004. pa i 2008. Od tada smo izgubili pravo upravljanje teritorijom. Da, mnogo toga. Ali smo imali, evo, da kažemo, budemo pravedni i objektivni. I mi smo barem dva aduta, govorim Srbiji i srpskoj strani. Kakvi god sad oni bili, jedno je rezolucija 1244, koju, dakle, Aleksandar Vučić sa najvišeg mesta u državi sistematski derogira tu rezoluciju 1244, koja je jedan formalno, pravno, međunarodno pravni adut koji nije za potcenjivanje. Naravno da postoji neka realnost, ali postoji i ova normativna realnost. Dakle, on se odriče i tu nizu izjava na jedan, rekao bi, skandalozan način derogira ili bagateliše, otpisuje tu rezoluciju 1244. To je jedan adut koji smo imali i naš glavni pregovarač to ili ignoriš ili minimalizuje. Drugi adut i drugi argument i karta u rukama koju smo imali, bez obzira sve ove traumatične i bolne neuspehe, poraze ili gubitke akcija i pozicija na Kosovu, jeste sever Kosova. Dakle, ta je teritorija koja nije tako mala i beznačajna, to je otprilike negdje 11-12% teritorije Kosova i Metohije su Srbi držali. I posle te 99. i posle Kumanova i posle 2008. proglašenja nezavisnosti, to su Srbi držali. Briselskim sporazumom u autorizaciji, izvedbi, izvođenju
Aleksandra Vučića i Ivice Dačića, odnosno ove vlasti, i uz aminovanje, uz nešto mrštenja Tomislava Nikolića, dakle, mi smo tu kartu proigrali. Znači, imali smo dve karte, rezoluciju 1244 i imali smo faktički držanje severa Kosova. Sever Kosova smo 90% neki način pustili iz ruku briselskim sporazumom i primenom briselskog sporazuma, a nismo dobili to jedino, tu ZSO čuvenu koja treba bude neka vrsta kompenzacije, i rezoluciju 1244 urušavamo. Dakle, ako imaš u teškoj partiji u kojoj nemaš jake karte, imaš dva aduta, i ti si oba aduta, neki znači, jedan si proćerdao, a drugi kažeš, pa nije to baš neki štih, mislim, na rezoluciju. E, to vam je slika i prilika, to je kako se ova vlast vodi kosovsku priču. U tom smislu sam ja potpuno, mislim, mi je shvatljivo nezadovoljstvo, čak ne znam, ljudi koji imaju različite stavove po pitanju Kosova i nisu potpuno saglasni kako bi se ta stvar mogla rešavati. Ali ovo kako vlast rešava, dakle, to definitivno je loš pravac. Dakle, to je okretanje i obraćanje svojim biračima, pokušaj da se sačuva rejting, a ne da se sačuvaju pozicije, akcije. Ali šta biste vi uradili? Pregovarao sa ovim zatečenim stanjem, držao te rute koje imam, pokušavao da ih predstavim što volje. Kao svaka pijarica... Ali kako je rešenje? Hajde mi recite sada, šta je realnost? Realnost je, kao sam rekao, realnost je da... Imate ta dva aduta. Predsednik, da, jeste. Dobro, zar se ne vode pregovori? Ne vodi se, jer je naša vlast jednim olakim potpisom na briselski sporazum, zapravo 2013. godine, ono to zapečatili 2015. su prosto tu te adute bacili iz ruke. Znači, taj adut, kao kaže, pa evo, naš predsjednik ne može, ili Marko Đurić ne može u Prištinu i tako, da znamo kako je prošao, kada je pokušao da uđe na teritoriju Kosova bez dozvole. Jeste, ali do 2013. godine, odnosno 2012. godine, nije mogao ni kosovski predsjednik, bez navodnika, nije mogao u Mitrovicu da pije kafu. Nisu mogli na Jarinje ili na Brnjak njihovi carinici, znamo šta se dogodilo kada su pokušali. To je, možda nije lepo, ali to je realnost na terenu. Da naš predsjednik ne može u Prištinu, ni vaš ne može, ili vaša vlast ne može u Mitrovicu i Zubin Potok. E, ta se realnost narušila. Ali nije se narušila tako što je palo s neba, nego se narušila tako što je ova vlast, da li zbog nekih obećanja, da li zbog naivnosti, da li zbog dogovora, da li ispunjavanja možda nekih dogovora koji su omogućili im da formiraju vlast i da uopšte budu vlast. I to je moguće. Ja ne tvrdim da je tako. Ali kažem, kad se brete i oduzmete, ili su nesposobni pregovarači, pa su olako dali ono što oko čega se trebalo pregovarati ili ispunjavaju neku vrstu dogovora. Tako i ovo. Par meseci ili godinu, dve dana pričamo o zajednici srpskih opština i samo to iz ZSO i predstavljamo tog vrapca na grani kao nešto veliko. A onda odjedno više nije tema ZSO, nego je tema razgraničenja, podela, demarkacija, kako se već to... Korekcija granica, da. Hoćete. I sad je to tema. I onda, pazite, šta god bilo, o tome se može razgovarati. Ja ne mislim da je tabu tema. Ja politički ne podržavam ovu ideju, ali ona je legitimna unutar tog dijaloga, takozvanog dijaloga o Kosovu, se i o tome raspravlja. I hajde da je stavimo na sto. Ali oni čak i to, ili vas, čak i o tome ne govorio otvoreno, nego oni govore prosto da bi opet radi prikupljena političkih poena i radi toga da bi neki način mogli opoziciju da okrive ako ta stvar ne uspe. Šta god misli opoziciji, šta god misli o aktualnoj vlasti, nije li smešno, samo ako se malo sekund izmestite i razmislite, nije li tragikomično da vlast koja drži sve adute u rukama i sve, kad govorimo o unutrašnjoj političkoj sceni i sve akcije, optužuje opoziciju zato što je Angela Merkel, nemačka kancelarka, rekla kako ne dolazi u obzir podela. I onda režimski mediji, praktično svi pod kontrolom vlasti, kažu, evo vidite, opozicija, sram vas bilo, sada zbog vas Srbija neće dobiti podelu, nego će Kosovo biti nezavisno. E, dakle, to je primjer kako se ne vodi politika. Vi pitate, ja ne bežim od te teme, razgovarati, pregovarati, ono kao što je i počeo prethodni režim. Pa dobro, koja je to crvena linija ispod koje ne bi... Viš. Crne linije se, kako rekao, i pomeraju, budimo realni. A dobro, zato spitamo, hajde, evo, to su dakle, dva vi ste sada naveli sve ono što ne valja. Pa, nijak, dakle, hajde da vidimo, pa to, dakle, šta biste vi uradili da ste sada u poziciji? Prvo, ja ne bih potpisao briselski sporazum, ne bih pregovarao. Dakle, to je sada potpisano je. Šta sad u 2018. Ništa, gledamo šta ko drži i gledamo kako možemo konkretno poboljšati uslove ljudi koji tamo žive, kako se može popraviti komunikacija, izbjegavati incidenti, istražiti incidente, uspostaviti poverenje. Sad to zvuči kao sitnica, ali nije sitnica, je on konkretna posljedica te sitnice. Uspostaviti poverenje, saradnju između tih organa vlasti ovde i Prištini, pa, na primjer, rešiti ubistvo Olivera Ivanovića.
Na primjer, evo konkretan primjer saradnje. Ne moraju se grliti ili onako vrlo nežno gledati predsjednici, mada nema ništa protiv da se oni dobro slažu, tomu, ako to može da popravi atmosferu i popravi dijalog, ali hajde da onda ta očigledno dosta zajednička saradnja i delovanje i nastup prema spolja, koji su sad Tači i Vučić pokazuju u poslednje vreme, hajde da se to materializuje recimo u jednoj kvalitetnoj istrazi ubistva Olivera Ivanovića, ako vam je to cilj. Ako nije cilj nešto drugo, da se upravo to zataška. Dakle, pregovarati, rešavati konkretna pitanja i probleme, zato sam naveo primer, ovaj kao najeklatantniji ovaj primer, i drugo, reći pošteno šta ko ima u rukama. Mi držimo, dakle, tu imamo tu rezoluciju 24, vi možete kažete šta vas briga, to je mrtvo slovo na papiru, postoji, ne znam, posle presuda Međunarodnog suda pravde koja to na neki način derogira, mi kažemo pa nije baš tako, i praktično to je naš adut. Pa dobro, mi to ne znamo, dakle možda oni upravo tako pregovaraju, dakle ne znamo kako teku ti pregovaraju. Ali ako naši pregovarači javno kažu to što mi imamo je ništa. Dakle, sad se vraćam na priču one piljarice na pijaci. Dakle, ako mi kažu, moja roba ništa ne valja, to ništa ne valja, dajte šta... Jedan kolega je to neki dan, moram priznati, vrlo dobro formulisao ono što ja govorim i dosta dugo. Dakle, vi ste praktično briselskim sporazumom se odrekli svoje teritorije koju ste držali, faktički držali. A čekajte, mi smo se još Kumanovskim sporazumom. Tada smo upravljanje izgubili pre 19 godina, gospodin Vukadinović. Jeste, tačno, ali postoji faktičko stanje. Postoji faktičko stanje, to je ova priča o, kažemo, kafama u Mitrovici i u Prištini. Dakle, faktičko stanje je bilo da nisu mogli da pređu praktično Ibar. A sada prolaze i hapse kao posljednje kriminalca vašeg šefa kancelarije, to je našeg šefa kancelarije, i vodaju ga i slikaju ga tamo, selfiraju se sa njim, onako izbezumljen, i mi sada to predstavljamo kao uspeh. Dakle, to je posljedica ove politike. Drugo, svi su zaboravili, i ja sam ih gotovo zaboravio. Pre 6 godina je bio veliki skandal nekoliko dana u javnosti, jer se tada već bivši predsjednik Boris Tadić rukovao, sastao i u prolazu rukovao sa Hašimom Tačijem na nekom forumu u Dubrovniku, mislim. Znači, neformalno, već bivši predsjednik. Pa je bilo kao, evo ga, izdajnik, zamislite šta radi. Meni su zvali neki ljudi bliski sadašnje vlasti, kao vidite šta radi, sram ga bilo. Dakle, samo vi gledajte šta ćete vi, otprilike, to je bio moj odgovor. Evo šta se dogodilo? Posle 5-6 godina, oni se svakodnevno viđaju, druže, pregovaraju, dogovaraju. To je posledica ove vlasti. Neko će reći bravo. Ja ne mislim da je to bravo, pogotovo što ništa nije rešeno. I samo još poslednja stvar u vezi sa ovim. Priča o zamrznutom konfliktu. To je takođe jedan ružan spin zapravo. Šta znači zamrznuti konflikt? Uvijek se nešto ispod leda nekog života ima. Tako da, hoću da kažem, razgovaramo, pregovaramo, samo bez nametanja veštačkih rokova, bez nekih krupnih reči. Zato je meni, bez obzira što znam da je to marketinški motivisano, ovaj naslov, Gazimestan i tako dalje, ja sam malo ježim od tih prevelikih reči. Ja sad ovdje nisam rekao, ja bih rešio, mi bismo rešili problem Kosova. Ne, ali samo nemoj stalno okrivljivati prethodnike, nego gledaj da ti ne pogoršaš situaciju, mislim, sa stanovišta državnih interesa. Dakle, imaš rezoluciju, imaš ustav, malo zaboravimo tu sitnicu u navodnicima, znači imaš rezoluciju, imaš ustav, mislim, na Savet bezbednosti, i imaš faktičko stanje malo narušeno i poremećeno na severu. To su tvoje duti. I imaš činjenicu da i saobraćajno, i ekonomski, i raznim drugim aspektima, Kosovo teško, odnosno Priština teško može u svetu i Evropu bez Srbije, odnosno da preskoči i zaobiđe Srbiju. To su naši aduti. Teško da mi možemo u Evropsku uniju bez rešavanja problema Kosova. Da, ali smo tu malo, ipak u toj smo malo u boljoj poziciji. Jer ovdje nije reći samo što oni ne mogu u Evropsku uniju, jer ja sam inače i mi i oni nešto baš tu mnogo napredovati, nego oni ne mogu ni fizički, geografski ne mogu lako u Evropsku uniju. A mi mi tu pomažemo, pravimo ovaj autoput Niš-Merdare, pored raznih drugih infrastrukturnih problema i potreba u Srbiji, teško da je to baš taj neki veliki prioritet, osim što je nekada neko da bi se predstavio kao dobar regionalni učenik Angele Merkel, pa je onda obećao zajedno opet sa Tačijem i sa Ramom kako će se graditi taj autoput, kažem, putevi su ih dobro da se grade. Dobro, previše vas spustila, sada pričate. Pričajte što god hoćete. Dakle, loša, katastrofna politika koja je, mislim, sračunata na to da se sačuvaju pozicije i rejtinga, ne da se pričamo još o Kosovu, naravno, nego samo da pročitam još jedan naslov, evo, ono što nam predstoje referendum u Kosovu, biće farsa u režiji vlasti. To je na naslovnoj strani Danasa. Slažem se potpuno sa naslovom, dakle, potpisujem.
da, farsa u režiji vlasti, pitanje i odgovor će biti onako kako režim odgovara i zato, ali ovo je sad moje krajnje lično mišljenje, sa kim se nisam konsultovao od kolega iz opozicije, ja mislim da takav referendum ne treba izaći ako uopšte bude raspisan. Ali da li je da evo do 89. do danas nekako i ta tema Kosova je sredstvo za unutrašnje političke obračune u Srbiji? Jeste, nažalost. I zato između ostalog, zato tako i stojimo. Kada vi najvažnije, što sam mi kažem, najvažnije državno pitanje Srbije, rešavate na takav način da se trudite da pojačate svoj rejting, steknete političke poene, a ne izgubite političke poene. Dakle, i ako može još malo protivnika oblatite i okrivite za neuspehe, onda imamo to što imamo. Dakle, pored svih nepunih okolnosti, imamo i to. I to ste vi lepo rekli. Dakle, zato vas podsjećam na ovaj tragikomičan slučaj da su oni pokušali, nekoliko danas režimske medije to trubili i naravno funkcioneri vlasti, kako je opozicija kriva što oni nama ne daju razgraničenje. Balkanu potreban neki novi Dejton, to je autorski tekst Dragana Simunovića, profesora Fakulteta političkih nauka. Sada recite mi... I sa tim se slažemo i sa svoj meri. To sam htela da vas pitam. To je velika stvar, to je sad komplikovana stvar, to treba odmjeno se organizuje. Ali pošto sukob nije dovoljno da bi se desio neki mirovni sastanak, nego da to zavisi od međunarodnih političkih okolnosti, je li realno očekivati zaista da se tako nešto desi? To vas pitam jer sam i pred kraj 2017. godine razgovarala sa predsjednikom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija Miroslavom Lajčekom i on mi je eksplicitno tada naglasio da neće biti Dejtona 2. Pazite, do pre koju nedelju ili nekažem mesec svi su govorili nema podele, nema korekcije granica, nema razgraničenja i tako dalje. To je Pandorina kutija. Govorim o međunarodnoj zajednici. I sada, pazite, i sada je to još uvijek dominantan ton, ali Boga mislite kako čuje ovaj drugi. Ja sam i tada govorio, možda čak i kod vas u studiju, kada, kažem, pa na stolu, mi kažu, neko od sagovornika, bila neka debatna forma i kaže, ali to na stolu je, nema, na stolu nije podela. To mi je rekao neko mi sagovornik, rekao, možda nije stola, ali ispod stola. I sad vidimo da je došla na sto. Ne znači da će to da prevagne, samo kažem da je to opcija o kojoj se razgovara. Tako i ta konferencija, vama je rekao Miroslav Lajčak, to je tačno, ali ja mislim da i ova, moj neki osjećaj, iskustvo i informacije kazuje da se ozbiljno razmišlja o nekim krugovima o toj novoj konferenciji, da li se zvati Dayton 2 ili kako već, to je drugo pitanje. I ja iskreno vam kažem, ja mislim da problemi na Balkanu, bez ovo što ne idealizujem ni to, neće moći da se reše bez tako neke konferencije. Znači, možete pritisnuti još Srbiju ili srpsku vlast ili nekog drugog da prihvati neki sporazum, ali uvek će konflikt tinjati. Znači, bez nečeg što bi ličilo na neke berlinske kongrese ili nešto slično, ovde nekog trajnog mira biti neće. Evo, mislite upravo kada se pogledaju odnosi Srbije, Hrvatske, Crne Gore, situacija na Kosovu i tako dalje, da je ovo možda negde najteži trenutak u postkonfliktnoj fazi regionalnih odnosa? Da, mada ne izgleda tako sa svim, osim kada te naše naslovne strane, naših medija i to povremeno, kad vlast hoće da pokaže snagu i silu i kad je u toj SPS, SRS fazi, kad nastupaju u toj fazi prema svom biračkom telu, onda to deluje kao da rat samo što nije izbio. Onda kad uđe u ovu mirotvoračku evropejsku fazu faktora mira i stabilnosti, onda naravno stvari deluju drugačije. Ja mislim da je dosta delikatan, osetljiv, da kažem, opasan trenutak. Možda je to sad kako opekao onda na mleko duva i na jogurt, tako možda i ja sa iskustvom koji imam. Moram priznati, ja sam podcenjivao opasnost od ratnog raspada, nisam bio ni star, ali nisam bio ni potpuno klinac. Nisam ja isključivao mogućnost onog krvog raspleta, ali nisam mnogo verovao u njega, govorim bivšoj Jugoslaviji. Tako da u tom smislu bolje da budemo malo pojačano oprezni, a pogotovo što imamo elite i u Srbiji, a i u regionu, odnosno ovdje na Balkanu, koje su vrlo spremne, ako procene da, i ako im se dozvoli, ako procene da im to odgovara, zarad prvih izbora, kamoli nekog većeg dobitka, neće se mnogo ustručavati da potpale barut. Zato ja iskreno kažem, to velika utopija, veliki sam ili prilično sam veliki pobornik te neke konferencije mirovne, naravno za učešće svih relevantnih sila i uvažavanje interesa na Balkanu. To sad deluje kao naučna fantastika, još uvijek dominirava mantra, nema promene granica, sve je to status quo, ali živi bili pa videli kroz godinu dana. Evo sledeća tema, Ana sprema čistku, ministri opušteni. Kurir najavljuje promene u vladi, koje smo čuli, dakle, bilo je već, pa onda to stopirano dok se ne reši problem Kosova. Sada, evo, očekujete uopšte dođe do
do promjena u vladi. Drago mi što sad posle ovih, kao rekao, teških tema prešli na veselije, na veselije teme, tako reći, humor i razonodu. Ja mislim da, i kad je počelo, kad se to zvrtilo kao tema, ja u tom nisam verio i smejao sam se, pogotovo kada sad kao gospođa Brnabić najavljuje čistku, tako dalje, metlu, potpuno jasno da kako je ona postavljena i potpuno jasno i šta je njena uloga, u kojoj se ona nekad snalazi bolje, nekada loše, tako da potpuno jasno su ministri opušteni i kada je delovalo kao da je to vrlo ozbiljno, od toga ništa nije bilo. Aha, da mislite da neće ni sada biti? Kao prvo neće biti, a kao drugo ako bude, zna se ko o tome i gde se o tome odlučuje, svakako to nije kabinet Ane Brnabić. Ako bude, da li će to onako biti ozbiljne promene ili samo par ministara? Pazite, šta god se promeni, premijer da se promeni, nema ozbiljne promene. Dakle, ovde, i to je naša tužna, kako rekao, realnost koju treba razgovarati, ali nema dovoljno emisija, ne možemo mi sad sve u ovih vaših prostoru koje vi ljubazno ustupite o svemu razgovarati, ali recimo zato fale emisije tipa Utiska nedelje ili neke druge forme gde se može na Tenani, gde ja mogu da otvorim u fasciklu, gde možemo malo argumentujemo, potkrepimo neke od ovih tvrdnji. Dakle, o svemu slučaju u jednom kabinetu, da ne kažem u jednoj glavi, tu nije bitno ni ko je premijer, a kamo li ko je ministar. Ministri su faktički, mislim, državni sekretari ili pomoćnici ili adjutanti predsjednika države i to tako funkcioniše i zato se ja smijem i kažem da je ovo tema sport i razvoj, da otprilike priča o rekonstrukciji vlade Ane Brnabić. Da, evo Radomir Lazović, jedan od lidera Ne davimo Beograd u budućnosti pokreta. Janković nas nije zvao građanski blok 381, to je na četvrtoj strani Blica. Zašto je nekako i nepisano pravilo srpske opozicije da svako novo nastajanje u isto vreme i novo razilaži? Pa to je tako dijalektički zvuči, filozofski, poetično, kao ste formulisali. U praksi je to mnogo banalnije, prilike da neko zauzme neko mesto, mora da izgura nekog drugog, mora da se izbori iz lakta, kao autobus prepunjen kad ulazite. Ja ne mislim da je pozicija u opoziciji mnogo privlačna i atraktivna, bi se trebalo gurati za to. Svako ko hoće da uđe je dobro došao. Ja iskreno ne znam zašto, ja sam bih očekivao inicijativu u tom pokretu, ali ne znam kakvi su njihovi unutrašnji odnosi. Kažem, Ali u kojoj meri je ovaj građanski blok 381 nekako refleks na formiranje Saveza za Srbiju? Pa nije refleks na formiranje Saveza za Srbiju, nego on takođe pokuša i da oni koji nisu ušli u Savez da takođe se bore za cenzus. Ja to, nažalost, tako gledam, to zvuči možda suviše grubo, ali verite da nije daleko od istine. Dakle, oni pokušaju da, pošto je ovaj Savez što svojom voljom, što malo medijskim tretmanom, što, kažem, i režimskim tretmanom, a što i svojim nekim i sastavom, a i nekim stavovima ili istupima pojedinih svojih čelnika, su više desno krenuo ili deo, principiran kao da je krenuo malo previše desno, onda se na taj način stvara prostor ili čini se da se stvara prostor nešto tamo na onom što ja ne zovem levica, ali obično mediji to pojednostavljeno zovu levi deo ili građanski deo političkog spektra, to je precizni izraz. Otprilike nešto što je bio nekadašnji LDP, samo bez Čedomira Jovanovića, mada vidim da i on pokušava neke znake života da pruži, ali mislim da je to neće ga primiti. Ali dobro, kako odnos očekujete da će imati dva dela opozicije? Pa pazite, prvo ja mislim da će tu biti još neke opozicije na ovoj desnoj strani, nešto se najavljuje i tako dalje. Ja mislim da ti je tu saradnja neophodna, ne očekujem ja tu neku veliku polemiku, opekli su se dovoljno, ako im nisu dovoljno naučili predsjednički izbori, ako ih nisu dovoljno naučili ovi beogradski izbori, je bilo potpuno jasno i to sam govorio i ovde i javno, u Twitteru, tekstovima, u Vremenu i tako dalje, na SPM-u, da samo jedinstveno može se, šta god inače misli jedni od drugima, da sve ono što je prava opozicija mora da nastupa zajedno. Kažem, ja nisam presrećen, ako imam mnogo od mojih prijatelja, ni sastavom ovog saveza, kako bih rekao. Rovi nastupate samostalno. Pa dobro, mislim, ali ja sam tu, kako bih rekao, prijatelj kuće, ali nisam udušen s tim sastavom, pa ne bih nastupao samostalno, sam do kraja zadovoljan. Pogotovo ovo što je sad se priključilo ovom oko Saše Jankovića, mislim da je to skandalozno malo, dakle tu praktično nema ništa, ja bih očekio da se tu još nešto priključi, mislio sam, kao što rekao, da će biti inicijativa, ali kako god oni će morati sarađivati. Ja ne isključujem da iako krenu, govorim sad o tih više opozicionih kolona, da će na kraju, ako je pameti, se verovatno udružiti, ali sad ne oko programskog, nego oko nekih predizbornih ciljeva. Jer ovo je jako važno, da znam se sve pitati. Kod nas, sistem koji vlada u Srbiji je takav, da tu ni najgenijalnija stranka, i najgenijalniji lider, i najgenijalniji analitičar ne mogu mnogo pomoći, s obzirom da to pravo je čudo opozicija još postoji. Sem kontrolisane opozicije. Rezultati izbora 2016. su naljutili Aleksandra Vučića kad su objavljivani, on je bio nezadovoljan, to je bilo vidno, jer je on mislio da u parlamentu neće biti nikoga od prave opozicije. Dakle, on je bukvalno bio razočaran.
ujedinjena. I možda će pokušati, bila ideja, ako opozicija ne nastupi sada složno i ujedinjeno, sve razlike i nesimpatije uzajamne koje postoje ili ideološke ili personalno. Dakle, ako ne nastupi složno, može se desiti da se ta želja Aleksandra Vučića iz 2016. ispuni 2019. godine. Da, evo još jedan naslov i završujemo prelistavanje. Da li su Jagodinci poniženi ili im je Palma pomogao da prežive? Iz godine u godinu gledamo slike građana Jagodine koji dobiju pomoć od Dragana Markovića Palme i na poslednjim lokalnim izborima njihova koalicija sa SPS-om osvojila apsolutnu većinu, dakle 54%. Kako vi, dakle, šta nam to govori? Kako vidite se ove redove? Evo i sad, pretpostavljam da ste i gledali snimke kada lično gospodin Marković određuje koliko ko novca treba da dobije kao pomoć. To su tužne i otužne slike. Ali jedna je realnost na medijima ili Twitteru ili našim emisijama i našim razgovorima, druga je realnost srpska životna realnost, ne govorim sada o političkoj realnosti. I ovo što gledamo je blizu, ne kažem da je to baš prava Srbija, nije, ali nije ni daleko ili bliže često takozvanoj pravoj ili realnoj slici Srbije i života u Srbiji, to što gledamo u Jagodini, nego što stičemo se kad čitamo, ne znam, ili saopštenja opozicionih medija ili na Twitteru pratimo debate i skandalizovanje time. Gospodin Palma, nažalost, radi samo na jedan, da li Jagodini ili svom temperamentu i mentalitetu, primeren način ono što Aleksandar Vučić radi u Srbiji. Aleksandar Vučić to isto radi, on je na Kosovu radio to isto. Delio je kokoške, prasiće, mislim, i tako da je obećavao, itd. A ne samo to, nego i po Srbiji kada ide, deli fabrike, dovodi investitore, po sličnom principu, dakle, voluntarističkom, subjektivnom principu. Ja sam car, ja sam gospodar, ja sam sultan. I zato bih rekao, kada se među mojim kolegama i analitičarima vodi rasprava kako nazvati ovaj sistem, ja mislim, kad sve se vreme oduzmemo, to jeste neki autoritarizam. To zvati totalitarizmom baš nije, mislim, realno, ali jeste svakako autoritarizam, ali on je takozvani sultanizam. Dakle, najbliže je tom nekom sultanističkoj varijanti autoritarnog poretka. To je, znači, autoritarizam gde su institucije nebitne, gde nije bitno šta ste u hijerarhiji, u vladi ili, ne znam, u skupštini ili koje mesto zauzimate, već je bitno koliko ste bliski vladaru, odnosno sultanu. Tu ima malo i personalnih elemenata, tj. Ima mnogo personalnih elemenata, ima malo i elemenata porodičnih. I to je slično onim sistemima koji postoje u centralnoj Aziji, Kazahstani, Azerbejdžani, Uzbekistani i tako dalje, bez šale. I to prosto moramo tako konstatovati i ako tako konstatujemo, onda nema šta da se čudimo što će, kažem, to na Beograda ili u Srbije se raditi na jedan način, možda malo suptilniji, a u Jagodini na ovaj kao što radi gospodin Palma. Ali princip je isti. U svemu, Vukadinoviću, hvala mnogo što ste bili gost Novog dana. Štampu smo listali sa narodnim poslanikom Đorđem Vukadinovićem.